Zahvaljujem se na nagradama i priznanjima u ime svih dobitnika i nadam se da će oni podeliti sa mnom reči koje ću vam uputiti samo s jednim ciljem. Da pokažemo da nam ova priznanja mnogo znače i da nas kao Zemunce obavezuju da učinimo za naše mesto mnogo više. Da budemo kritičniji prema vama koji vodite politiku u Zemunu i zahtevniji prema sebi kad god smo u mogućnosti da učinimo nešto lepo za naš Zemun. Biti prorok u svom selu je najteže, tako kaže narodna poslovica. Sad niti je Zemun selo, niti sam ja prorok, niti to imam nameru da budem, ali dobiti ovako veliko priznanje od svojih sugrađana je naravno velika čast. Ovo priznanje koje sam ja dobio sigurno nije po partijskoj liniji jer ja partijama ne pripadam. Valjda su oni koji su me predložili i odabrali cenili samo moj rad. Radio sam dosta. Koliko dobro i koliko za dobrobit drugih, pa i mog Zemuna, zna moja publika i moji sugrađani. To što jedan glumac, umetnik, dobija priznanje počasni građanin, znači da je kultura u Zemunu još uvek važna. Ja znam samo da se osjećam posebnim što sam Zemunac. Tu sam se oženio, tu smo dobili decu, sagradio sam kuću na Gardošu, Zemun je moj život. A prema svom životu smo, bez obzira što ga najviše volimo, često nepravedni i grubi. Budimo bolji prema Zemunu, samim tim će nam i grad, ali i život biti lepši. Mi na Gardošu smo opet priča za sebe. Država u državi. Posebni, svoji. Kada idemo u grad, to znači u Beograd, kao da idemo na neki veliki put. Pozdravimo se sa ukućanima, izljubimo se i ponesemo za svaki slučaj malo hrane, ko zna kad ćemo se vratiti. Zemun, a i Gardoš u njemu, treba da bude srpska Sent Andreja, Montmartre, i na tome, ja mislim, skromno treba raditi. Svi smo mi odnekud došljaci. Nas koji smo došli davno, stari Zemunci su lepo primili. A sada mi, koji smo već dobili epitet starih Zemunaca, sa radošću primamo nove sugrađane. Tolerancija koju pokazujemo jedni prema drugima, i verska, i politička, i ljudska, govori o kulturi Zemunaca. Govori o našoj trpeljivosti i razumevanju u vremenu koje nije lako. Sve to opet govori i o našoj ljudskosti, a to je vrlina. Zemunac u žargonu znači već nešto posebno. A mnogi bi dali mnogo da budu originalni i posebni. Mi to već jesmo, jer živimo u Zemunu. Čuvajmo svoju posebnost i ponosimo se njom. Još jednom se zahvaljujem u ime svih dobitnika i ponosno kličem: živeo Zemun!